Pa kao što je malo pre predsednik rekao, to je veliki značaj te odluke. Mi smo i očekivali jednu takvu odluku. Ljudi iz Saveza za školski sport Srbije znaju kako se u Pirotu radi u školskom sportu i kakva je pozicija, da tako kažem, školskog sporta prema gradu i gradu prema školskom sportu. Tako da sam ja lično očekivao ovakvu odluku, ali evo danas je ta odluka i doneta. Mi smo konkurisali negde u martu prošle godine, praktično evo godinu dana, tu je bio kandidat jedan od ozbiljnijih čačaka, ali eto, uspjeli smo da mi dobijemo organizaciju olimpijskih sportskih igara školske omladine Srbije za 2020. godinu. Mislim da će i ovi objekti koje je gospodin Vasić spominjao biti završeni i da će u Pirotu, što je veoma, veoma retko, biti svi takmičari u mogućnosti da se u jednom gradu takmiče u svim sportovima. Normalno morat ćemo tu da napravimo tesnu saradnju sa opštinom Dimitrovgrad i opštinom Bela Palanka, jer oni imaju velike sportske hale u kojima ćemo odigrati neke od sportova, a o tom potom vidjet ćemo.